I dobro mi je ovde. Dobro nam je ovde biti, što rekoše apostoli na gori Tavor sa Gospodom, Sinom Božijim koji se preobrazio pred njima i pokazao svoju božansku prirodu koja je neprestano bila tu i nije se on preobrazio, nego se preobrazile oči apostola da su mogli da ga vide u slavi koja je večna bila. I ta slava je nešto što nas monahe, recimo, ponese u jednom trenutku, doživimo tu ljubav Božiju i tu ludu ljubav Božiju, kao što kaže Pavle Eudokimov, i krenemo za tim Sinom Božijim, za Tvorcem univerzuma. Krenemo tako, prosto ne znajući šta nas čeka, ali ta neizvestnost je slatka. U stvari, kad čovjek okusi, u stvari da ima nešto više od ovoga sveta, da ima nešto mnogo dublje, mnogo šire, mnogo veće, mnogo lepše, mnogo slađe. Ta ljubav je slađa od ljubavi najslađe devojke, od zagrlja rođene majke, od crkutanja i gugutanja male dečice. Ta ljubav Božija je toliko slatka da sve ostalo u svetu postane gorko kada čovjek jednom to okusi, ali dobro, to do te mere okuse samo oni koji su mnogo okusili gorčine ovoga života. I pa ni ti ljudi koji okuse mnogo gorčine ovog života neki put ne krenu tim putem da spoznaju da su okusili gorčinu, nego misle da je to slast. Tako sam ja u mladosti u Beogradu, pa posle u Njujorku, mislio da tu gorčinu koju kušam da je to slast. Tada mi se činilo da je slast. I mnogo sam sebe davao tome, živeći u tim komunističkim vremenima. Bili su to 70. i 80. u Beogradu, ja sam 60. godine rođen. I budući onako zgrožen, izgađen i budući da mi je bilo strašno teško i dosadno i mučno u Srbiji, u Beogradu u to vreme, mi smo svi tako čeznuli za tom zapadnom kulturom koja je polako, ali na velika vrata već ulazila u Beograd, tamo negde već 70-ih su počeli veliki rock koncerti, počeši tamo sa Jethro Tullom, bile su tu, znači, Deep Purple, Suzi Quattro i mnogi druge velike grupe rock'n'rolla, ali tog jednog smera hard rocka u rock'n'roll. I ti rock koncerti su za nas bili zaista događaj mnogo više od rock koncerta, bili su to za nas u stvari jedne električne hipi liturgije u stvari, na kojima smo mi zaista doživljavali neki drill i trill, što bi rekli. Sećam se u onoj dvorani Pionir, dole u Beogradu, sve to bilo sa ogromnim ozvučenjima, sa osvetljenjima, jedna zaista onako, jedan hipi hram, jedan električni rock'n'roll hram je to bio za nas. I kada bi počela svirka, kada bi se upalili svi reflektori i kada bi ogroman broj decibela riknuo iz ogromnih zvučnika i onaj live show sinuo u nas, mi smo doživljavali, ne mogu opisati u stvari šta, to je bilo za nas kao potpuno nešto nestvarno, novo i potpuno smo obećavali sebe i predavali sebe tome, obećavajući da nikada nećemo raditi od 7 do 3, da nećemo nositi kravatu, da nećemo nositi akten tašnu i da ćemo biti uvek borci protiv sivila svakodnevice, smatrajući tada kao klinci, 14, 15, 16, 17 godina, da smo pronašli u stvari našu filozofiju, da smo pronašli istiniti put i zaželeli smo da postanemo apsolutno istraživači te neke naše nove filozofije, našeg tog novog životnog puta i, kao što tako volim da kažem, s obzirom da je to bila prosto religija za nas, poželeli smo da budemo i sveštenici te naše nove religije, a biti sveštenik te religije nije ništa drugo do osnovati rock band. Tad se to nije zvao band, tada se zvale grupe, znači rock grupu smo smatrali, ako neko ima rock grupu, da je on zaista u vrhu svega, da je on postigao sve u životu i da je to nešto što
je špic svega onoga čemu smo mi čeznuli kao klinci u Beogradu u to vreme. I budući da smo tako bili talentovani, zaista, ja još ponajmanje, ja sam bio tako u nekoj maloj grupici od koje su postale velike grupe i tako, EKV, Električni orgazam, Idoli, tako bile su to te grupe koje su, neke od njih su izumrle, neke od njih su preživjeli, ali pitanje je kako su preživjeli. Jer u svakoj religiji, pogotovo u našoj religiji hrišćanskoj, koju uzimamo kao paradigmu religije, kao primer, postoji bogosluženje i otprilike na svakom bogosluženju postoji pričašće. Sada, pošto mi naravno nismo znali, niti smo hteli da znamo za pravoslavlje, to je za nas bilo nešto daleko potisnuto, nešto možda čak i izrugano, nešto ismejano. Naravno da je to bilo od tadašnjeg sistema, jer u to vreme sve je moglo da se kupi u Beogradu, knjižare su bile jako opremljene, kao možda bolje nego danas, i bilo je knjiga iz svih mogućih religija, filozofija, duhovnih praksi, svih mogućih sistema, ali je pravoslavlje bilo iz nekog razloga, nama tada potpuno nejasno, niti smo znali da trebamo uopšte da to tražimo, znači pravoslavlje nije bilo i kao tako nama je rock'n'roll bio ono glavno i išli smo tim putem i bili smo, vernici te naše nove religije koja se zvala rock'n'roll. I kao što kažem, kao što je u pravoslavlju i uopšte u hrišćanskim denominacijama, uglavnom postoji bogosluženje u hramu i zatim na kraju tog bogosluženja, kruna je tog bogosluženja, pričašće. Sada, u našoj religiji hram je obično bio, neka sportska dvorana ili neki kulturni centar gde se održavao koncert, a bogosluženje je bio sam koncert, sa svim mogućim propratnim pojavama koje prate jedan koncert. Uglavnom je to bilo u to vreme besomučno skakanje, tako da sam poneki put mislio da će onolika hala Pionir da se sruši zajedno sa svima nama. I naravno da je u slučaju našeg bogosluženja postojalo i pričašće. Ali kod nas pričašće nije bivalo na kraju, nego na samom početku, pa smo se pričašćivali za vreme našeg bogosluženja, a to nije bilo ništa drugo nego narkotici. Alkohol manje više, to nije bilo toliko in. Alkohol je više bio kod ove omladine što je išla na fudbalske utakmice i na koncerte narodnjaka. Oni su cirkali, što bi se reklo, a mi, napredna, avangardna omladina, jadna, u to vreme u Beogradu nama je to bilo ispod časti, znači mi smo se drogirali. Jer čovek u principu je psihofizičko biće, ali uglavnom spirito fizičko biće, znači uglavnom duhovno telesno biće na prvom mestu i kao takvo njemu je potrebna nekakva duhovna uteha. Znači duševna uteha je potrebna na prvom mestu i ako nema vrhovne one duševne utehe, vrhovne duhovne utehe, a to nije ništa drugo kad se kaže duhovna uteha, znači uteha duha, koga duha? Znači jedinoga duha pravog koji može da uteši, a to je duh tvorca univerzuma, ili kako se to u crkvi zove, sveti duh. Znači kada se nema sveti duh u svojoj duši, a duša je tako napravljena, tako je stvorena, da njoj u stvari kao ključaonici odgovara zapravo sveti duh. I samo sveti duh nju na pravi način ispunjava i na pravi način ona živi. Zdrava je, integralna je, zadovoljna je, raduje se životu. Ne plaši se da pogleda dan ujutru kad ustane i ne plaši se da se suoči sa noći kada noć dođe. Kada čovjek nosi Boga u sebi, kada nosi Duha Svetog u sebi. Nažalost, mi nismo nosili Duha Svetog u sebi, odnosno nosili smo ga kao deca, jer svako dete nosi Boga u sebi, dokle god se ne iskvari. Jer dete je dete dotle dok ne postane drsko i bestidno. A u ovom današnjem svetu je jedno od osnovnih pozitivnih vrlina, tako da kažem po znacima navoda u ovom svetu, da se što pre postane drzak i bestidan. Jer na taj način se jako dobro napreduje u ovom
simulakrumu od sveta, tako da kažem u lažnoj slici ovoga sveta. Znači, što da si bestidniji i što da si drskiji, ti ćeš bolje uspeti. I, naravno, čim dođe do toga, ta Božja blagodat, taj tvorački duh koji je stvorio ceo univerzum i koji nas nosi, on se povlači. Jer to je nešto što je njemu gad. On se povlači od drskosti i bestidnosti, jer jednostavno onaj ko je nekada bio drzak i bestidan, pa se osvestio, pa prestao da bude drzak i bestidan, on kasnije kad se nađe na mestu gde je drskost i bestidnost, on osjeća strašan zadah. Kao čovek koji je mnogo psova u životu, pa došao k sebi pa shvatio da je to užasno strašna stvar, ne zato što će neko da se sablazni, nego zato što se duša sahne od psovke. Jer kao što molitva našu dušu ispunjava, tako je psovka isto jedna vrsta molitve, ali molitva onom ko je suprotan od Tvorca univerzuma, onaj ko je kosmokrator, onaj ko je vladalac ovoga sveta, jer Hristos, on je pantokrator, on vlada celokupnim univerzumom, a kosmokrator ili Satan, on vlada ovim svetom. Znači, on je isto duh, ali otpali duh, duh tame. I psovka je praktično molitva njemu. I kada se obratiš psovkom njemu, ti dobijaš njegovu energiju, koja je smrtonosna, koja nas odlači u depresiju, u nesreću, u nezadovoljstvo i koja nas navodi, kao što je nas navela, kao klince, svako dete je ispunjeno Duhom Svetim. Onog trenutka kad odagna Duha Svetog od sebe bestidnošću, ono postaje ispražnjeno. I u čudu, čudi se šta se to desilo odjednom. Nama se to desilo tamo negde sa 12 godina. Mi smo se iznenadili šta se to desilo s nama da smo izgubili onu radost, onu detinju radost. U ovoj knjizi je manje više glavna ličnost, moj pokojni drug Dušan Gerzić Gera, s kojim sam bio nerazdvojan, koji je bio jedan veliki slikarski talenat, veliki muzički talenat, jedna neverovatno harizmatična ličnost koji je bio poznat u celom Beogradu, svi su ga volili, koji je bio poznat u Njujorku, koji je bio poznat u Torontu, koji je bio poznat u Parizu, njemu je sniman film u Parizu, gde god je bio, on je prosto širio tu harizmu oko sebe, bio je neverovatna ličnost, ja sam ga mnogo voleo, možda sam ga voleo najviše od svih ljudi na svetu. Dan danas ga sanjam, onako mladog, šašavog, sa dugačkom kovrđavom kosom, u nekom starom MG-u, kabrioletu, i vidim ga u tom snu i uvek ga grlim i ljubim. Mnogo sam ga voleo. Bio godinu dana samo mlađi od mene. Naravno, grlio sam ga i ljubio kao mlađeg brata, ne onako kako danas možda neki grle ljube isti pol. I sa njim sam bio mnogo blizak, međutim, vrlo brzo smo postali drski i bestidni, izgubili smo ono detinje u sebi i strašno smo se iznenadili šta se to desilo, da više sada kad se nađemo zajedno, više nema one radosti, one misterije, one tajne, one lepote kad se nađemo nas dvojica zajedno, pa ceo je naš svet, pa maštamo, pa pričamo, pa se cerekamo, pa se kikoćemo, pa se volimo, pa se koškamo, pa prosto jedna neopisiva radost. I odjednom je to polako počelo da kopni, da toga više nema, kad se sretnemo, neraspoloženi smo. A šta smo počeli da radimo? Počeli smo da izlazimo u grad, počeli smo da psujemo, počeli smo da pušimo, počeli smo da padamo u rukoblud, počeli smo da budemo drski prema starijim ljudima. Umeli smo da budemo strašno drski prema baš starijim ljudima. Bio je još jedan naš prijatelj, Saša Trajković, zvali smo ga Saša Puška, pošto on je bio diler droge, ali je često valio puške, to se kaže, puška je bila lažni dop, lažni hašiš, on bi nešto tamo smuljio i to bi, znači Saša Puška, on je bio užasno, on je bio naš u stvari učitelj zla. On je bio strašno zao dečka, izuzetno pametan. I on je uživao u tome da tamo na Senjaku gde smo živeli, kad smo imali veliki odmor u školi, da idemo po kraju da nalazimo na stare ljude. I da ih... Ovo je neki moj... Inače pravim reportažu, bio sam u to ću posle da kažem. I kažem, voleo da viđate da sretnemo negde nekog starog čoveka i da ga strašno izvređa. Pogotovo neku stariju ženu. To kad bi rekao,
Mislim, to bi stvarno, sam pakao bi bio ovde, čime smo se mi zanosili i smatrali da, naravno, meni je to bilo uvek odvratno, ali nekako je sve to bilo, znači to je bila ta avangarda, da budemo drski, da budemo bestidni, da nemamo nikakve moralne kočnice i tako. I shvativši da je jedna ogromna praznina u nama, znači, to nikako nismo mogli da popunimo, počeli smo da pijemo, ali alkohol naravno to nije mogao da popuni i vrlo brzo smo došli u kontakt, znači, sa onim narkoticima koji su to vreme bili u Beogradu, a to su bili hašiš i marihuana. Bilo je opijuma, heroina nije bilo 70-ih, možda ga je bilo, ali ne tako kao što je otprilike krajem 70-ih, početkom 80-ih se, znači, pojavio heroin, kako ja volim da kažem, kao polenov prah sa cvetnih polja iz samoga pakla. Nažalost, i moj prijatelj Dušan je u jednom trenutku naišao na taj polenov prah iz pakla i opaklio se, primio je pakao u sebe, ali sve je to bilo, da kažem, jedan proces, tako vrlo spor, polagan, i mi smo pripadali toj jednoj generaciji dedinjske omladine, u principu, senjačko-dedinjske omladine. Vi znate, Dedinje u Beogradu, ko živi tamo, to su tadašnji bili režimski, pre svega državnici, političari, zatim režimski umetnici koji su bili tamo na Dedinju, i ja sam bio malo samo pomeren od toga, ali po duhu interesovanja i svega bio sam potpuno sa tom decom i išao sam u tu školu tamo na Dedinju, tako da taj duh, znači, ja sam osjećao kod tih svih mojih prijatelja da oni prosto nisu imali roditelja, da su oni bili u vrhu tadašnje Jugoslavije komunističke i da su hrlili za svojim karijerama. Tada je zaista napredovala država, tako da kažem. Bili smo na dobrom rejtingu u svetu, sa jugoslovenskim pasošom moglo se svuda ići, Jugoslavija se zvala Mala Amerika i tako. Međutim, od tolike karijere ti ljudi nisu mogli da vode računa o svojoj deci. Na taj način da im pruže nežnost, bliskost, da ta deca osete ljubav. I jedino što su mogli da im pruže, to je novac. Tako da su svi ti moji prijatelji bili jako bogati, ja ne toliko. I naravno, kada mlad čovek od detinjstva nema zapravo, ne hrani se u stvari ljubavlju tate i mame kod kuće, jer mi se trudimo našoj deci da obezbedimo ne znam šta sve, a jedino ono što im je potrebno na prvom mestu, to je ljubav tate i mame i Božija ljubav. Znači, ljubav tate i mame, da se tata i mama vole, da se slažu, da iako ispadne neka čarka, da se ne svađaju pred decom, a druga ljubav koja je još važnija, ljubav Božija, koja se stiče u crkvi, znači da se dete od malena uči kontaktu sa tvorcem univerzuma, znači da okusi Boga, da nauči kakav je to ukus Boga, kakav je to ukus Duha Svetoga, kakav je to ukus molitve. Mi to ništa nismo imali. Imali smo novca i prazne duše. I svakako da smo vrlo brzo tamo, pre završetka osnovne škole, u tom užasnom vrisku unutarnjem, a budući ovako talentovani klinci, budući da smo imali tako želju za napretkom i za nekim ispunjenjem, za nekim doživljem nečega, mi smo, znači, vrlo brzo naišli na pojam droge i počeli smo, znači, upoznali smo se prvo sa lokalnim dilerima tamo u kraju. Tu je sve bilo to, tu su bili te puške, što smo mi tada zvali, znači, lažna droga, samo smo bacali pare, ali smo onda vrlo brzo shvatili da nam je vreme da krenemo u grad, znači da krenemo u centar grada i tamo u stvari da mi u stvari naiđemo na prave dilere, da upoznamo zaista ljude koji poseduju pravi hašiš i krenuli smo. Znači, već sa 14 godina mi smo odlazili u grad i trošili smo naše mladosti, naše male organizme u gradu, sastajući se sa drugom omladinom isto te vrste, nalazeći braću i sestre potpuno iste boli u duši, iste praznine, isto tako dečice koja je tražila neki viši smisao u životu i čiji su isto tako roditelji bili na nekim višim položajima, tako da smo počeli otprilike da se tamo krećemo oko doma omladine. Bila diskoteka Cepelin,
tu smo odlazili naravno na matine, jer tada je, mislim, to je danas smešno, naravno, to je bilo 70. godine u Beogradu, danas je smešno kad nekom pomeneš matine u diskoteci, to je znači bilo tamo negde od 5 popodne, znači posle škole, za nas klince, jer za Boga tamo veliki dečaci i devojke su išli od 8-9 uveče, a mi smo klinci isi od 5-6, ali mi smo hteli da zavirimo diskoteku. Tako da je bio taj matine, gde smo mi polako primali taj pelcer i tekako, i tad je bila, pričalo se kao da se dele u Cepelinu palačinki sa hašišom, što nije bilo istina, naravno, jer je ipak to policija pratila, ali je bio tu taj pelcer, znači sa zapada već je tu bilo, sećam se šta je tu bilo, sve te grupe koje su tada bile glavne, sve smo to slušali i čeznuli smo za tim zapadom, smatrali smo da smo strašno hendikepirani što smo rođeni u Beogradu, što naši vršnjaci na zapadu mogu sve to da imaju od malena, a mi smo za Boga tu tako sprečeni u tom malom komunističkom Beogradu. Nismo bili svesni, ja sam toga postao svestan tek kasnije, dugo godina, kad smo na kraju svi se ocelili u Njujork, neko u Njujork, neko u Los Angeles, neko u Evropu, koliko smo zapravo bili srećeni u stvari, što smo barem u tom periodu još koliko toliko bili zaštićeni od tog smrtonosnog zračenja koje zrači i dan dana sve jače i jače sa zapada, i uopšte ta zapadna kultura koja nikad nije trebala postane naša, pošto mi imamo i tekako našu kulturu koja uopšte nije kontraindikovana sa zapadnom kulturom, koja je jedna predivna kultura i koju smo morali sačuvati, ali po nekom besmislenom kompleksu niže vrednosti mi hrlimo ka svemu tome što je za zapada, a potiskujemo ono što je naše, a zaboravljamo da u Turskoj imperiji, koja nije bila ni malo mala imperija, koja je vladala ogromnim delom čovečanstva, da su dva glavna jezika strana bila koji su sultanovi i sinovi morali da nauče, to su bili srpski i grčki jezik. Znači, kao evropski jezici u to vreme i kao jedna razvijena evropska kultura, to su, znači, sultani i sultanova deca morali apsolutno da znaju. Međutim, mi se toga gnušamo danas, smatrajući da je nešto što je iz Italije, nešto je iz Holandije, Nemačke ili Engleske, da je to nešto mnogo, mnogo bolje od onoga što mi posjedujemo. I tako, poništavajući sve ono što je naše, hrlili smo ka tome što je tuđe, budući da to nije bilo naše, da nije pripadalo nama, nije moglo ni da se primi na pravi način ili na bilo koji način. I tako da, eto, počeli smo da osnijemo te rock'n'roll grupe, budući talentovani, budući da smo zaželeli da postanemo i sveštenici te naše nove religije. I naravno, bili smo dosta uspešni u tome. Bog nam je dao talenta i u jednom trenutku ja sam bio u toj jednoj grupi koja se zvala Via Talas, tu je bio taj moj drug Gera, basista je bio Bojan Pečar, potonji basista i pevač čuvene EKV grupe. Bila je tu pevačica Mira Mijatović, ćerka Cvijetana Mijatovića, prvog predsjednika Jugoslavije posle Josipa Broza Tita. Bio moj drug Gera Bubnjar i moj drug Miško Plavi, on je bio gitarista, on je poznat po tome što je bio u svim mogućim grupama, ali je najviše bio u Pilotima, a sad ima jedan svoj trio koji se zove Miškos trio, tu je ovaj sin Zafira Hadžimanova, Vasir Hadžimanov, čini mi se jako dobar klavirista i tako, on je sad tako i solo muzičar na harmonici, jako je uspešan u Japanu. Ja sam tu bio kao neki šubi-dubi pevač, tako nešto, ja tu imao sam sluha da pevam, ali kažem, nekim čudnim promislom Božijim, kad je grupa već tako postigla određeni blag i uspeh, jednom smo čak imali taj veliki nastup ispred Idola u SKC-u, Studentskom kulturnom centru, znači mi smo bili predgrupa Idolima, koja je tada već bila velika grupa, naravno punkeri su nas totalno ispljuvali, pošto mi bili tako više u nekom mondenskom fazonu, ali nema veze, nama je to mnogo značilo. Vrlo ubrzo posle toga, živeći nezdravo, tada smo u to vreme već jako puno pušili hašiš neprestano i tada je bila droga, znači opijum je bio smrdeo kad se kuva, to nismo koristili, znači pušili smo hašiš, marihuanu smo sadili i bilo je tripova, znači LSD tripova koji su bili onako baš, to je nama pružalo tu neko božansko stanje, ali je to žestoko spržavalo mozgove tadašnje omladine, pamtim mnoge mlade ljude koji su posle 2-3 tripa, to su bili neki strašni, bile su neke piramidice od ovoga želatina, zvali su se Superman. Čovjek je mogao posle 2 takva da potpuno sprži mozak i da ostane potpuno izgubljen. Mladi ljudi su tako išli posle Beogradom dok ih ne pokusi neki automobil ili tako nešto. I strašnih scena je bilo. Ja sam nekoliko puta uzeo taj trip i to je stvarno bilo nešto najstrašnije. Bio sam u srcu pakla, ali to ću možda pomenem malo kasnije. I, znači,
od svog tog nezdravog života, a možda ne zbog toga, možda po nekom Božijem promislu, ja se u jednom trenutku razbolim i dobijem vezivanje creva, takozvani adhezivni ileus. Pošto sam pre toga davno imao neku operaciju i tu mi se bio veliki rez i to hoće da se crevo tu, prosto oko toga dođe do prilasice i uveže se crevo i tu se može umreti u roku 12 časova ukoliko ne dođe do operacije. I sreća u nesreći u stvari bila da sam ja bio izbačen iz tog nekog mog koloseka rock'n'rolla. To je bilo tamo negde kad sam imao 22-3 godine, 82. 3. Kad je bio u punom naponu taj New Wave u Beogradu. I stvarno bilo jako puno avangardnih dobrih grupa, što se danas uopšte ne može porediti. Bez obzira koliko je to bila dekadencija, ipak je bilo jako puno stvarno umetničkih grupa i bilo umetničke muzike. Danas ne pratim mnogo, ali koliko vidim neka onako žestoka praznina. Neću da kažem, u moje vreme bilo bolje. Neću to da kažem, ali stvarno je bilo nevjerojatnih grupa koje su postale kultne grupe, teško su postradale, koje se danas slušaju. Danas nešto ne vidim tih kultnih grupa, jedna strašna ispražnjenost, nema više te neke istinite avangarde, tog nekog proboja, sve je na ekstazama i na tim nekim rejvovima i na tome se sve završava. Nagutaju se eksera i onako izluđeni, izbeljeni, odlaze kući bez ikakvog kreativnog naboja. I, kažem, desilo mi se to, 3 meseca sam bio van cele te priče, jedva sam preživeo i kada sam se vratio, grupa je već stekla neki drugi koncept i rekli su mi, znaš šta, kaže, nekako ne odgovaraš nam više baš u konceptu. Meni je bilo krivo u tom trenutku, ali dobro, nema veze, rekao sam, ajde. Ali hoću da kažem u stvari kako je to, tek posle sam vidio da je to bio Božji promisao, da sam u stvari preživeo, jer su uglavnom većina njih su poginuli. Znači, većina njih su teško postradali, jer je to bio put, znači, apsolutno put narkotika. Znači, rock'n'roll je bilo jednako narkotici. Ja ovde u predgovoru novom izdanju, pošto je ovo novo prošireno izdanje, znači, možda neko je čitao tu knjigu 2006. prvi put izašla, novo izdanje izašlo nedavno, u predgovoru novom izdanju je, kažem, pošto i dan danas imam poznanike, prijatelje, mnogi njih su se od mene naravno odrekli, ali duboko znam da to nije tako i kad se vidim s njima, mi smo dobro, ali tako čujem. Ja u tom predgovoru kažem, prosto kao odgovor njima koji dalje su u tome, ne znam, jedan od njih izjavljuje kako i dalje živimo od rock'n'rolla i tako, već ima preko 50 godina i to. Ja kažem, ako je rock'n'roll stvarno bio dobar, i ako nas je tako ispunjavao, ako je to stvarno tako dobro, da mi to i danas ponovo, posle toliko godina prošli, kad su svi smo već fosili, i Rolling Stonesi su fosili, i ti rockeri, to su fosili ljudi, mislim, rock'n'roll prosto ni ne postoji kao takav, da ga mi dalje na neki način reklamiramo, ako je on stvarno tako bio dobar, zašto su nam bili potrebni narkotici? Zar nam on nije bio dovoljan? Zar nam to nije bilo ispunjenje? Nije bilo dovoljno. Jer je rock'n'roll bio samo jedna maska, u stvari za tu jednu strašnu prazninu koja nas ispunjavala i naravno da smo morali da se ispunjavamo narkoticima. I tako ta priča, već sam je pričao 100 puta, mnogi su to čuli možda i preko interneta, ja sam već dosadan. Jednostavno, znači taj put u Beogradu nam je postao dosadan, ali ne može da ispuni. Znači nema te punoće u tome, u stvari, to je jedna prazna priča, jedna prazna religija koja ispunjava sve samo drogom i narkoticima, jednim promiskuitnim seksom, znači to je bilo od malena, znači seks, droge i rock'n'roll, to je bila naša filozofija, u tome smo mislili da smo našli neko oslobođenje, ali najstrašnije je to bivalo tako naduvan uveče, upoznaš se s nekom devojkom u diskoteci, odeš s njom, legneš, ustaneš ujutru, ne pamtiš ni kako se zove, možda se umeđu vremenu ispovraća od svega toga, ona leži onako sva jadna u tom krevetu, vjerojatno je nju stid, boli je stomak, boli je glava, ti ujutru ustaneš, kažeš aj zdravo, ja idem, više se nikad ne vidite u životu. Bilo je to zaista. I tako smo živjeli dugo, onda smo na kraju zaključili da nam je mali Beograd za sve to, da smo sve isprobali, da idemo sad u daleko, idemo u veliki svet. I dobar deo nas je otišao u New York, to je bilo tamo negde, otprilike krenuli smo do 84. 5. pa negde tamo do 90. neke, otprilike glavnina je otišla u Ameriku, većina na istočnu obalu New York, jedan dobar deo je otišao u Los Angeles, tamo San Francisco na zapad, jedan deo je otišao u Evropu, znači uglavnom Barcelona, London, Pariz i otprilike Berlin.
To su bile neke tako destinacije, to su bile ovako kao cool mesta, udarna, jer Beograd nosi neki kosmopolitizam u sebi. Jeste Beograd neka vrsta centra Balkana i nije Beograd, recimo, tako, provincija, recimo, kao što je provincija Milano, kao što je provincija, ne znam, Göteborg, kao što je provincija Stockholm, kao što je provincija Beč, kao što su mnogi gradovi i provincija. Znači, Beograd nosi to i mi smo se lako strašno uklopili u stvari taj duh velikih svetskih centara, kao što je Barcelona, London, Pariz, Berlin, New York. Znači, nije nam to bio problem, ali bez obzira na to smo ipak nosili tu jednu čistoću, ipak jednu čistoću duše pravoslavne, slovenske, balkanske i postradali smo, žestoko smo postradali, ali ne zato što nismo mogli da se uklopimo, daleko od toga, šta više, vrlo smo brzo postigli dosta dobre pozicije u Njujorku, ja govorim o mojim prijateljima, moj drug Jere, recimo, postigao izuzetne pozicije, on je u to vreme, pre toga je bila ta čuvena olimpijada u Sarajevu i tu smo upoznali jednoga, on se zvao Petar Cezar se zvao, bio je Italijan poreklom, inače Njujorčanin, držao jednu od najvećih video studija u Njujorku sa video opremom i on je u stvari pokrio možda najveći deo video opreme na zimskoj olimpijadi u Sarajevu. I mi smo njega tada upoznali, on se tako, bila mu draga, zabavljao se jednom našom Beograđankom, tu smo se upoznali i onda kad smo došli u Njujork, stupili smo u kontakt sa njim i, pošto smo bili simpatični, da potpuno neverovatno nije očekivao tako nešto u Jugoslaviji, takve neke simpatične klince, i onda smo upoznali i Gera je automatski dobio mesto kod njega u najprestižnijem video studiju u Njujorku. Mislim, tome je samo mogo da sanja bilo koji iz celo sveta. Znači, hoću da kažem da smo stvarno bili ljudi koji smo imali potencijala. I dan danas naši ljudi imaju potencijala. Imaju jako puno pameti i sposobnosti. Ali nemaju tu zloću i tu lukavost u sebi koja je strašno potrebna. Tu pokvarenost nemamo. I to nas u stvari tamo u stvari upropasti, jer negde nosimo neku dobru naivu u sebi, što je mnogo dobro, ali na zapadu to ne prolazi. I postradali smo. Tako da, ali nažalost, ja sam, hvala Bogu, nekako preživeo. Naravno da sam puno puta bio nuđen heroinom, jer već 80-ih je heroin došao u ogromnoj količini u Beograd preko arapsko-albanske narkomafije. Po neverovatno jeftinim cenama moglo da se nabavi svuda, to je bila poplava heroina, a vidim da je sada još gore, to je tada krenulo i, nažalost, moj drug Dušan nije kao klinac, nego već tamo negde sa 26-27 godina se mučenik navukao na heroin. To mi je bilo najveća tragedija moga života, sam ga mnogo voleo. I onda, naravno, kad smo došli u New York, on je samo nastavio tim putem. Ja kažem, probao sam nekoliko puta, pošto prosto je bilo nemoguće izbeći, ali Bog me spasao. Svaki put mi je bilo jako teško kad bio za heroin. Ispovraćao bi dušu iz sebe i ja prosto sam rekao, ja ne mogu da verujem da neko ovome prija, da nekome ovo prija. I oni su mi govorili, ma ne, to je dobro, ovako kad se već ustondiraju, ma to je super, moraš da uzmeš nekoliko puta. Ja jesam onako budući klipan, ali sam ipak negde osjećao da je zlo u tome strašno i nekako nisam krenuo tim putem i zahvaljujem Bogu, eto, iako sam možda bio gori od svih njih, ali eto, većina njih je izginula. I kažem, on je u Njujorku nastavio i ne može se jedno i drugo, prosto nemoguće je. I mnogo ga izmenio heroin, a heroin naravno zamenjuje sve. Znači, na prvom mestu Boga, zatim majku, oca, brata, sestru, muža, ženu, dete, sve zamenjuje. Kad se krene sa heroinom, ničega više nema što je bitnije od toga. Ja sam jednom prilikom, kad sam se nešto poredio neke operacije pre nekoliko godina, bio u Kanjiži gore, pa su gore ovi centri za lečenje narkomana, što drži manastir Kovilj, pa je bio jedan ženski manastir. Jedna tuga na tugama. Žensko biće je finije, nežnije, ali ono kad postrada od heroina, to je tragedija na tragedijama. I tamo je bio taj centar sa nekih 20-ak mučenica i žena kao žena, mnogo od njih su imale decu. I jednom trenutku, pošto takav je tu princip da one kad neko dođe, tako jel da se svaka predstavi koliko je bila na heroinu, koliko nije i tako dalje, koliko ima dete i sve. I onda smo tako ušli u neki razgovor šta zapravo heroin znači jednom narkomanu i bila jedna devojka koja je imala 2 dece. I ja nju u jednom trenutku pitam jedno teško pitanje, provokativno, rekao, koga više voliš? Heroin ili tvoju decu? Ona je samo spustila glavu.
nije moglo ništa da kaže. To je bilo jedno od najstrašnijih momenta u mom životu i zaista jeste tako. I budući mnogo bliski, Gera i ja, mnogo smo se voleli i to je stvarno bila jedna ljubav koju ne mogu da zaboravim, to je jedna nevjerojatna duša bila. Znate, jedno je kad se voli žena, to je druga stvar, to je predivno, ali kad se voli prijatelj, to je nešto muško, to je nešto potpuno ovako drugo nešto, to žena mislim da ne može ni da doživi na taj način. To je nešto mnogo duboko, to je jedna metafizička ljubav između dva muškarca, naravno, između dve jedinke u kosmosu, naravno daleko potpuno nekog homoseksualizma, od jedne istinske ljubavi između dva muškarca, dva prijatelja. To je nešto mnogo bliže, može da bude čak i od brata po krvnoj vezi. Tako smo se voleli, ali Heron je došao između nas. Heron je došao između nas i u jednom, za mene, najstrašnijem momentu to je bilo tako što je, budući navučen na heroin, budući izmenjen potpuno psihički, on je došao u konflikt sa Peterom Cizarom i Petar Cezar ga je otpustio sa posla. I Dušan se našao u strašno teškoj situaciji, našao se u Njujorku bez posla, a bio je sa devojkom tada njegovom i naravno kao ona je radila, ali je bilo besmisleno da on ne radi, ali mučio se, ali već je bio on po tim strašnim dejstvom, izmenila mu se psiha, a ja sam u to vreme radio u jednom dosta naprednom dizajnerskom studiju, to je bio jedan studio za dekorativno slikarstvo, radili smo te dekorativne murale, Njujorčani mnogo vole tako da im se slikaju neke fantastični prizori, karijatide, muze, pa kao neki prozor koji gleda u daljinu, znači svi ti neki tako iluzionistički pristupi i tu mi je dobro bilo, posle mnogo lomljave u Njujorku po nekim raznoraznim fizičkim poslovima, tu sam dobio na veliku muku sam dobio taj posao i strašno mi je značio. I stvarno je bio čist posao i umetnički posao. I Dušan, naravno, znajući da ja tu radim, a budući da se tamo, da je izgubio posao, počeo da navaljuje na mene da me moli da ga tamo zaposlim. Ja sam razgovarao sa mojim šefovima, to su bila dvojica, Bob i Michael, rekao da ga prime, međutim oni su mene odbijali jer nije bilo dovoljno posla, ali ja sam insistirao, oni su na kraju i pukao mi je film i rekao, dobro, ajde primi ga, pozovi ga. Ja sam ga pozvao i naravno, on je, budući bolji umetnik od mene, bio je primljen i u jednom trenutku su nama rekli, znate šta, sad momentalno nema posla, ali u hotelu Waldorf Astoria, koji je jedan od najelitnijih hotela u Njujorku, imamo dobar novi posao, radi se čitav sprat, rade se slikane tapete u zlatnim ornamentima i tako, to je zaista bio veliki skup posao i tu bi se dobro oparili, što kažu, sa parama. I kažu mi, moramo, kaže, sad da vas isplatimo i javite se, kaže, ubrzo ćemo vas pozvati, zato što sad momentalno nema posla, ali čujemo se mi. I šta se dešava? Prođe jedno 15-20 dana, ajde, ja neću da ih zovem, par puta sam ih zvao, oni su rekli, bit ćemo, pozvaćemo ih, i posle jedno 20 dana, kad je već ponestalo para u banci, ja pozovem, javi se Bob, ja kažem, eto, mi smo otprilike pri kraju para, nešto sa Gerom u to vreme nisam ni čuo, i kažem, ili ćemo da radimo kod vas, ili nam recite pa da tražimo novi posao. On meni kaže, pa zar ti Dušan nije rekao, on radi kod nas već skoro 15 dana, ali za tebe nema posla. Tako da je to bilo nešto, u tom trenutku mi se činilo kao da neko puca u mene. Znači, od najvoljenijeg čoveka na svetu, ja sam doživeo, znači, takav poraz. To je kao ubistvo, znači, kao da je pucao u mene. Tamo se i pucalo. Znači, nije tamo bilo nikakav problem da neko u Njujorku između Srba povadi pištolj da je bila pucnjava. To je bilo slično tome. Ja sam bio potpuno obnevideo, nisam mogao da verujem. Mislio sam da neka... I to je ono, u stvari, šta je Heroin uradio od moga brata Dušana. Znači, to je taj jedan, da kažemo, rock'n'roll život, koji i dan danas, naravno više ne postoji kao rock'n'roll, ali postoji kao mnogo toga novog što se izrodilo iz rock'n'rolla i što je danas prosto postalo filozofija životna. I sećam se jednom, nedavno, ja sad živim u Crnoj Gori, dole u manastiru Ostrog, imao sam jedno predavanje na poziv Pravoslavne omladine, još uvek je ta tribina trajala na Pravnom fakultetu u Podgorici
I ja nisam već više teo, i meni je već više ta tema, volim da pričam i o drugim stvarima lepšim, ali oni su hteli, ajde oče, kaže, da bude tema Bog i rock'n'roll. Ja sam stvarno, budući, znam kakva je današnja situacija u Podgorici, u Crnoj Gori, da je vrlo nezgodno pričati o srpstvu, o Srpskoj pravoslavnoj crkvi, tamo je jedna vrlo nezgodna sada vlast i tako dalje, tako da sam isključivo pričao o pošastima savremenog sveta, o narkomaniji, o alkoholizmu, o promiskuitnom seksu, o seksualnim degeneracijama, o svemu onome što uništava mladog čoveka, što uništava porodicu, znači ništa nisam govorio o tim stvarima, ali to je bila takva povika posle toga. Na 3 dana je bilo u dnevniku nacionalnom šta to srpski popovi nama sole pamet, šta oni misle da je naša omladina demonizovana, drž, ne daj, neki sajtovi, sve to bilo strašno i na kraju, posle mene bila samo još jedna gospođa, i posle toga je prekinuta bila ta tribina. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem u stvari da je to danas postalo rock'n'roll, ta vrsta života, ta opuštenost, sve je dozvoljeno, to je praktično postalo u stvari filozofija današnjice. Zašto? I zbog toga ja sam njima prst u oko stavio. Dirno sam im u rock'n'roll, u rock koncerte, u drogu, u seks, u sve to što je zdravom čoveku bolesno. Zbog čega? Zato što, znači, greše moji prijatelji koji su dan danas živi, neće pominjem imena, nema potrebe, koji dan danas žive od rock'n'rolla, diče se time i misle da na taj način su nekakva avangarda, da na taj način misle da oni spasavaju omladinu od nekih drugih sivih i dosadnih stvari u ovome svetu, od neke ispraznosti, misle da je to nekakva umetnost, misle da je to nekakav proboj u nešto avangardno, u nešto iznad ovoga sveta, a u stvari nisu svesni. Da su u stvari strašno izmanipulisani vladavinom ovoga sveta. Jer zašto? Zašto je crnogorska vlast tako odreagovala na moju priču o rock'n'rollu i rock koncertu? Neko bi mislio da to je potpuno efemerna priča. Nema veze, neki bivši narkoman i hipik, sad je postao nekakav kaluđer, lažni, sad nešto priča. Međutim, nije sad to njima dopalo, jer zašto? Jednoj vlasti, jednoj državi je i najpotrebnija i najvrednija omladina, ali je isto tako i najopasnija. Jer omladina je mlad čovek je taj koji je još uvek svestan, koji je još uvek čist, koji nije zombiran, kao ljudi već koji su u srednjim godinama, već u starijim godinama, koji nije zavistan, koji nije izmanipulisan još uvek državom i državnim institucijama, koji je još uvek slobodan, mlad čovek ima slobodu u sebi. On može da primeti šta se dešava u svetu, kako se rukovodi jedna država, šta se dešava sa narodom, sa kulturom, kakvi su tokovi. Znači, mlad čovek mora da bude sprečen, da bude budan, da bude svestan, da bude zdrav. Jer ako je takav, on će videti gomilu anomalija u vladajućim strukturama i kao takav je opasan. Zato je odavno još smišljen rock'n'roll i Jan Dury koji je pevao Sex and Drugs and Rock'n'Roll. Odavno je smišljena ta perfidna formula, kao sve je to bilo cool i in, jel da? U to vreme sa Elvisom Presleyem i svim tim već uveliko ljudima za koje mnogi mladi više i ne znaju, jer je to bila idealan način da se u stvari omladina potpuno uspava, da se omladina potpuno opije, tako da ono što su komunisti pričali da je religija opijum za narod, to je potpuno suprotno. Religija je u stvari, tako da se izrazim ružno, raso za mrtav pijan narod koji ne zna uopšte gde šta je. Religija je ta, vera je ta u stvari koja probuđuje narod. Znači, budi ga iz pijanstva, iz zatupljenosti, jer Duh Sveti je taj, kada primimo živoga Boga u sebi, koji nama raščisti i mi možemo da primetimo zapravo šta se dešava, koja situacija meni odgovara, koji mi čovek odgovara, koja mi situacija ne odgovara. Sve je tu. I naravno da primećuje šta se dešava. Zato je izuzetno dobro smišljen rock'n'roll kao takav, da omladinu potpuno anestezira i da omladina bude zadovoljna, da se istreskala na koncertu, da se izludela, da misli da je nešto mnogo avangardno postigla, da se dobro izdrogirala, da je to posle toga provela noć u bludničenju i da se ujutro probudila totalno razbijena od svega i da uopšte ne razmišlja šta se dešava. Znači, to je jedno ispiranje mozga čovečanstvu.
I to je vrlo ozbiljna i perfidna jedna politika koja je vrlo aktuelna i svakako da ova moja priča niti će spasti svet, niti će nešto mnogo da promeni situaciju, ali budući sam postavljen ovde da me ljudi pozivaju, da je sve to nekako slučajno ispalo, nikada mi to nije bilo prvenstveno da se bavim ovime. Ja sam najviše voleo, kada sam napustio svet, da živim u manastiru, se molim Bogu, da vodim ljubav sa tom vrhovnom ljubavlju, da doživljavam Duha Svetoga, slikam ikone, ali nekako je sve krenulo ovim putem. Ja govorim to. Govorim, iako sam mnogo toga izgubio, ali negdje imam i radost. Ako jedna duša negde u Tokiju ili Podgorici ili u Beogradu ili u Aranđelovcu možda ukapira da postoji nešto i mnogo bolje od tih praznih uteha. Znate, to ne znači da sad mlad čovjek treba da se obuče u pepeo i u kostret i da svi idu u manastire i da ne izbiju iz crkava. To ne znači to, ali to znači da taj savremeni put kojim živi današnja omladina ne sme da postane ideologija. Može u najboljem smislu, u najboljem slučaju da postane zabava, vrlo prolazna i vrlo odmerena. Mada je to vrlo klizavo, znači od zabave vrlo lako može se pređi u ideologiju, jer mlad čovjek je tako spreman da mu zabava bude nešto zaista onako najviše. I šta se dešava? Zapravo, pitanje je u stvari koliko danas mlad čovjek, koliko čovjek uopšte, ne samo mlad čovjek, koliko njemu stalo do života. Koliko u stvari jedan mlad čovjek danas razmišlja da on treba da doživi 30. i 40. i 50. i 60. i 70. i 100. ako treba. I da ne bude jedna ruina od čoveka, da ne bude olupina od čoveka. Jer pogledajte ljude, ja ovde kažem u toj knjizi, znači, neka svi moji prijatelji budu u toj predgovoru, koji su bili rock'n'roll i koji brane danas rock'n'roll, neka budu iskreni i neka kažu zapravo kakav je bilans njihovog života, ako su preživeli. Ako nisu, oni ne mogu iz grobova da nam kažu kako se osjećaju i gde su sada njihove duše. Ali oni koji su preživeli, oni mogu da nam kažu kakav je bilans njihovog života, kakva su zdravlja njihovih tela, kakva su zdravlja njihovih duša, kakvi su njihovi brakovi ako ih imaju i kakva su njihova deca ako ih imaju. To su uglavnom ruine. Znači, uglavnom mladim ljudima je servirano to da sad u ovom trenutku, kao što kaže Cani iz Party Breakersa, hoću sve i hoću sada. Znači, to je jedna strašna izreka, jedna smrtonosna izreka, ali ne znam, ajde, valjda to on više ne peva više, pošto kažu da je on sada se obratio u veru i da je hrišćanin i tako dalje. Mada se i dalje bavi rock'n'rollom, ja ne znam da li to može tako, ali ne znam, možda može. Znači, nije hoću sada i hoću sve. Ne može to. Sagoriš. Imam priliku, svi ti moji prijatelji su bili nevjerojatno talentovani. I hteli su odmah i sve. I niko od njih nije doživio 40. godinu. Mnogi su i mnogo ranije. Sagoreli su. A kad vidiš nekoga koji je polako sazrevao, normalno, kao što jedna biljka sazreva, on je tek sad, znate, kaže se u stvari da je puna zrelost jednog čoveka sa otprilike 50 godina, kad se velika dela daju za čovečanstvo. Ne, nešto smo prangijali na nekom koncertu, pa tamo neki klinci nas posle slave još 20-30 godina, ne znam, Milan Mladenović je dobio trg u, ne znam, u Zagrebu, ulicu u Podgorici, svaka čast, ja sam ga mnogo volao, bio moj prijatelj. Ali šta je to u odnosu na veličanstvena dela koji veliki ljudi daju ovom čovečanstvu? Znači, ljudi koji su sazreli, koji nisu hrlili u mladosti u ludilu, nego su polako sazrevali. Vodili su računa o svojom psihofizičkom biću. Znači, to hoću da kažem, znači, danas se omladini to imputira odmah i sve. Međutim, s takvom omladinom, šta vredi njima reći? Šta njima vredi reći da bi bilo lepo da on poživi i do 40. i do 50. Pa ko zna šta sve može lepo da da od sebe, što će stvarno ostati duboko za istoriju. Jer ne može čovek u 30-40 godina da retki su, to su geniji. Ali uglavnom ljudi u umetnosti, u književnosti, u nauci daju tek tamo posle 40. godine, znači kada polako duboko sazriju. Znate, najveći svetitelji su u stvari bili kada prođu taj prvi period mladosti, iskušenja, kada prime Boga u sebe, kada prime taj duh zapravo i ovoga sveta, ili duh Božiji je, taj duh isto je duh umetnosti, duh nauke. Znači, moramo da sazrimo. Znači, takim mladim ljudima je ovo besmislena priča. Čudi me da mnogo vas nije otišlo da ovde, baš me čudi.
Zato što ovo je jedna dosadna priča u principu za ljude ovoga sveta kojima je ovaj svet zanimljiv. Ali eto, hvala Bogu, nije. Hvala vam zbog toga. I, znači, ali mlad čovek koji ipak ima, znači, svesti u sebi, koji zna da je život jedna veličanstvena stvar, da je, evo, moja majka ima 82 godine, ona je jedna predivna, presretna osoba. Znači, zamislite vi, svi ti ljudi što misle da je starost dosadna, da je to bez veze, u svakom trenutku životnog doba Bog daje neko novo osjećanje. Ja se nikada ne bih vratio u mladost. Imam 53 godine. Ima neka žal za mladost, Bora Stanković, ne znam šta ovo, pa da mi je sad da imam neki tako starkelje, razumeš, koji su tako preživjeli svoju mladost u strastima, koji nisu se smirili, pa kad vidi mladu ženu ne može da izdrži, hoće da pukne. Kaže da mi je da sam mlađi. Nikad se ne bih vratio u mladost. Mladost je zelena, kao zeleno grožđe od koga trnu zubi. Svaki dan je sve lepši i lepši u životu, svaki moment, ta zrelost, ti uvidi u životne tajne su predivni. Život je jedna predivna tajna. Čovjek da živi 300 godina ne bi bilo dovoljno da se ne uživa života. Ali ako se taj život živi kako treba. Znači, ako damo vremena da sazrimo, da se ne spržimo, da primimo Boga u sebi, koji je sve to organizovao, koji će nam sve dati. Ne treba niko da se žali što nije postigao ovo ili ono. Svaki čovjek ima neke predivne, znači, darove za nešto. Samo ako se to na pravi način sprovede. Makar bio i kuvar, makar bio i čista čulica, ne samo poznati pijanista ili, ne znam, poznati teniser. Svako dobije i bit će srećan u tome, jer ga je Bog odredio za to. Ali ako se ide pravim putem. I onda kažem, zaista, toj omladini koja ima svest, toj omladini se ja obraćam. Ovu drugu omladinu mogu da žalim, jer znam da će vrlo brzo završiti kao taj moj prijatelj i kao mnogi moji prijatelji, a ovu drugu omladinu, zaista, eto, njima se obraćam i kažem im da je život mnogo, mnogo ozbiljnija i divnija stvar i lepša stvar od onoga što nama tako pružaju ove neke površne utehe ovoga sveta. I tako gledam, kad se krećem Beogradom, šetam se, pa tako gledam tu omladinu, a i ovde isto tako, pa vidim koliko je zaista taj spoljni izgled propao strašno, koliko danas ima tog strašno nepristojnog izgleda među omladinom. Moram da kažem da smo mi tome krivi. Znači, pre nas nije bilo iscepanih farmerki. Mi smo prvi počeli da nosimo iscepane farmerke. Znači, za vreme našeg vremena, tamo negde 60-ih, 70-ih, kad bi se farmerke iscepale, mi bismo ih krpili. Doduše džinsom, ali bismo krpili farmerke, jer nekako je bilo glupo da ideš pocepanim farmerkama. Mi smo onda, sećam se te prve rock and roll grupe, mi smo, kad bi se pocepali, krpili smo i dalje, ali smo krpili raznobojnim krpicama. Tako, znači, iscepana farmerka, ali iskrpljena nekim cvetićima crvenim. Dok je to već ubrzo postalo, znači, da ostane pocepotina. Danas, kad gledam, to je preraslo svaku meru. Ali o čemu se radi? Znači, to kad se kaže novi svetski poredak, ta neka priča, teorija zavere, to uopšte nije tačno. Znači, nije novi svetski poredak. Znači, novi svetski poredak je odavno. Novi svetski poredak je došao za razliku starog svetskog poredka kada je Sin Božiji došao na planetu. To je novi svetski poredak. Stari svetski poredak je paganski svet do Isusa Hrista. Završno sa Platonom i sa platonizmom, sa neoplatonistima. Dolazi Hristos i dolazi novo doba, New Age. Ovi što pričaju New Age, nije tačno, kakav New Age? To je last age, poslednje doba. Novo doba je sa Isusom Hristom. Tako i ovo. Nije ovo novi svetski poredak, ovo je poslednji svetski poredak koji oni uvode. Znači, šta hoće poslednji svetski poredak? Poslednji svetski poredak hoće da potpuno ispere mozak čovečanstvu, jer čovek je uvek bio zapravo čovečanstvo je uvek bilo u stvari na robovlasničkom sistemu. Manjina vlada robljem. Sad to je nekad bilo sa sinđirima, sa lancima, sa bičevima. Danas su shvatili da je to mnogo bolje. Preko interneta, preko televizije, preko svih mogućih, ne znam nije više ekrana, se ispira mozak. Uvodi se pojam homoseksualizma, seksualnih perverzija, to je nešto normalno i atakuje se na porodicu. Znači, što pre raspasti porodicu, odnosno atakovati na devojku, na devojčicu. Ne toliko na muškarca, koliko na devojčicu. Jer devojčica je ta koja će biti majka jednoga dana. Znači, devojka, žena je ta u stvari koja je odgovorna za čovečanstvo. Jer ona vaspitava.
Naravno, muškarac rame uz rame, ali malo više žena, jer ona je više sa njim muškarac, prosto po prirodi stvari, on mora da ide da lovi, da ratuje, da ne znam, zarađuje. Žena je ta. Znači, šta treba uraditi? Treba potpuno amoralisati ženu. Pustiti je da ide potpuno kao jedna iscepana životinja po gradu, ne bi li što pre izgubila nevinost i ne bi li sa što više muškaraca legla, da bi potpuno izgubila tu lepotu i tu tajnu polne ljubavi koja je najlepša i najblagoslovenija i najdragocenija u crkvenom braku. Takva jedna mlada devojka koja sebe tako urniše, ona ne može biti supruga, a o majici da ne pričamo. Znači, tu je već otprilike uništeno čovečanstvo, taj jedan mlad čovek koji se radi od takve majke, on je potpuno izgubljen i njemu, on jedino ono što mu se kaže na internetu, jedino ono što mu se kaže ono u tim javnim medijima koji su potpuno korozivni, on će u stvari biti dobar član ovoga društva. Pa prema to, i onda se pitam, znate, recimo u Nemačkoj danas ima jako puno Turaka, kažu oko 300.000, ali ništa im ne mogu. Sve druge narodnosti, ovako ih razbiju Nemci, ovako ih razbije poslednji svetski poredak, ta svetska zajednica. A zašto ne mogu Turki? Zato što ne mogu da dopru do njihovih žena. Oni čuvaju svoje žene. I muškarci su membrana. Preko muškaraca oni komuniciraju sa Nemačkom. A žene su zaštićene u njihovim... I sad neko će reći jadne žene. Što su jadne žene? One imaju sve od svojih muškaraca. One su zdrave, do njih ne dolazi ova korozija. Ne puše, ne piju, ne kockaju se, ne idu razgolićene, nisu izdrogirane, nisu izbušene pirsinzima, nisu istetovirane. I ona je majka. I ona diže jednog mladog Turčina, kakav je Turčine, nema veze, ali on je zdrav, on je u svom... I oni polako ovladavaju, zato što čuvaju svoje žene, čuvaju svoje devojke. Mi ih uopšte ne čuvamo. I šta se dešava? Sve propada. Sve propada. Koliko traju brakovi? Crkveni brakovi koliko traju? U jednoj eparhiji, samo manjoj, prošle godine sam čuo neku informaciju, je bilo oko 40 crkvenih razvoda. A da ne pričamo o ovim sekularnim, to znači, jer kada se čovek spoji pre vremena, znači to takozvano zabavljanje, to je odmah seks, najnormalnija stvar. Ko se još drži za ruke i priča, šeta se po mesečini, to je smešno. Znači, odmah seks. I kad ti to tako brzo uradiš sa jednim, drugim, trećim, četvrti ti već nije dovoljan. Odmah gledaš kakav li je onaj, a ovaj kaže kakav li je ova. Znači, to je ono, i onda tako krene. I onda ta neka duga zabavljanja, besmislena, posle toga kad se sklopi brak, tek onda se osveste i vide da su se potpuno zasetili jedno drugog. Da toga nema ništa. Da su bili samo, ne čak ne ljubavnici, nego da su bili samo kao neki seksualni aparati, da su samo bile neke orgije jedno vreme, da su se totalno izživeli jedno drugo, a da uopšte nisu postali prijatelji umeđu vremenu. A kad se kaže ljubavnik, ne misle da se nego da je bilo ljubavi među njima. I to je u stvari onda kraj svega, razvod, i naravno da onda dolaze na red homoseksualci, dolaze lezbejke, uopšte sve to neko oslobođenje i danas taj homoseksualni lobi kaže, to nije tačno da oni kažu da se oni tako rađaju i ne znam šta. To je priča u stvari da su oni u stvari elita danas na svetu. Su homoseksualci i lezbijke da su elita. Naročito homoseksualci, pošto oni imaju taj, od Boga im je tako data ta genitalija, da mogu zaista potpuno da učestvuju u tome, to sa lezbijkama prosto mi je nevjerojatno, ne znam šta tu nalaze. Ovi mučenici možda još i doživljavaju neko ludilo, ali hoću da kažem da oni sad smatraju da su oni iznad čovečanstva, da njima nije dato, da oni ne treba se bakću sa podizanjem dece, da je njima dato samo uživanje i da oni vladaju planetom, vladaju čovečanstvom. A kada činimo sve ono što ovaj svet pruža, na prvom mestu bezbračni seks, to je odmah u stvari jedna vrsta obreda gde se priziva u stvari Satana. I on praktično nije kriv, mi smo ga prizvali. I na taj način on, znači, preuzima stvar i dovodi do toga da mi u stvari na takav jedan način u stvari dolazimo sa tim jednim takozvanim partnerom, što bi se reklo, dolazimo do toga da vrlo ubrzo, posle tog jednog iživljenog seksa i kratkog tog nekog života zajedno, počinjemo da se mrzimo. Znači, to je poznato da posle takvog vrlo često dolazi do, momak i devojka postaju smrtni neprijatelji, ne mogu da se vide očima. Zašto?
Zato što među njima nije bio Bog. Bog je ljubav. Nego među njima je bio Satana, jer su ga prizvali. A Satana kaže, moja ljubav je mržnja u stvari. Znači, ja vas volim mržnjom, dok vas Bog voli ljubavlju. Tako da, to je otprilike taj neki put kojim se danas ide, kojim svet ide. Hvala Bogu, mi imamo tu našu kulturu, imamo je, mada vrlo se samo poričemo, znači ne priznajemo tu našu kulturu, smatramo da sve ono što se zapada da je bolje, taj neki anglosaksonski utilitarizam, znači to svrsishodnost, odnosno samo ono što mi odgovara, to je dobro, to je filozofija. I u principu to je malo, da kažem tako, ta tema ove knjige, malo sam se proširio, koga to zanima može da vidi tu i izlazi svega toga, ovde to nisam mnogo stavio neki akcenat na to, izlazi svakako biti u ovome svetu, živeti u ovome svetu, ali ne biti u potpunosti od ovoga sveta, malo se uzdržavati od ovoga sveta, postiti od ovoga sveta. Ovaj svet je Božja tvorevina, je dobra je, ali pali svet je kao jedna bludnica koja rasprostire svoje zamke i mi smo u stvari suočeni sa jednom kompletnom prostitucijom. Znači, mi se generalno prostituišemo na sve moguće načine u odnosu na ljubav Božiju. A kada smo onako koliko nam dozvoljavaju naši životi, dobro, mimo nas smo predali sebe Bogu i jer smo mnogo osetili Božju ljubav, osetili smo besmrtnost, znači doživjeli smo lice u lice sa živim Bogom, ali i ljudi sveta imaju svoju meru. Znači, jednim umerenim, hrišćanskim, iskrenim putem, liturgijskim životom, pričešćivanjem, kontaktom sa svojim sveštenikom, mi u stvari sebi obezbeđujemo jedan integritet i jednu zaštitu u ovom svetu koji je mnogo opasan i sve je opasniji i opasniji i na taj način mi u stvari sebe štitimo i jednog dana od nas nešto može biti da pomognemo zaista čovečanstvu, našim bližnjima, sebi i da zapravo put jednog hrišćana nije ništa drugo nego da svi smo mi negde manje više bolesni, nezadovoljni, nesretni, manje ili više, kažem, puni dilema, puno strahova, puno nekih sumnji u životu. Na taj način, znači, mi prvo sebe izlečimo, znači, povratimo onaj ljudski integritet, ono ljudsko dostojanstvo, ono zdravlje i zatim sa te pozicije mi smo u mogućnosti zapravo da pomognemo i drugima. Prvo našim najbližima, znači možemo da imamo zdravo potomstvo, istrpećemo sva iskušenja u braku, istrpećemo sva iskušenja ukoliko smo u crkvi i zatim ćemo zaista moći da pomognemo i drugim ljudima, što je naš nekako imperativ, jer mi hrišćani zapravo, naš podvig je podvig ljubavi. I zaista ukoliko želimo da opstanemo kao nacija i kao jedinke, kao ličnosti, u stvari ne kao jedinke, jer jedinka je individua, individere, to na latinskom znači onaj koji neće se deli. Ljudi su na zapadu danas individu, nisu ličnosti. Oni se plaše ako se sebe daju nekome da će izgubiti nešto, što je potpuno pogrešno. Pravi hrišćanin, pravoslavni, on kad u ljubavi sebe da drugome, on dobija mnogo više i tako postaje ličnost. Znači, to je ono što mi dobijamo u crkvi, što dobijamo u Bogu, na taj način ostvarujemo taj svoj integritet i možemo da pomognemo drugim ljudima, što je na prvom mestu. I taj podvig ljubavi je nešto što bez toga sve nestaje. Mislim, mi živimo ovde, Srbi smo, jel da, i kad bi nas napali Kinezi, mi bi svi bili jedne uz drugi i borili bi se, da. Ali kad je mir tako, da porazmislimo koliko smo između sebe zavidni, koliko govaramo jedni druge, koliko volimo da drugome crkne krava, koliko likujemo kad nekom nešto ne ide, koliko smo zavidni, čak i u crkvi, pa kad dođemo tamo pa vidimo, ne znam, ovo radi, ono radi. Znači, nemamo ljubavi. Evo, sad vratio sam se iz Švedske, tamo zvali su me naši Srbi iz jedne crkvene zajednice u gradu Helsingborg, to je jedan grad od 100.000 ljudi blizu Malmea, tamo sam im govorio i mnogo toga imamo da se naučimo od Zapada. Mi sa Zapada uzimamo samo loše stvari, ali vidimo koliko ti ljudi vode računa o zajednici, koliko strašno vode računa o zajednici. Mi ovde gazimo jedni preko drugih. Naravno, ne svi. I tako, već smo otprilike i prošli neki maksimum i limit ovog našeg razgovora. Da li sam nešto uspeo da vam kažem, ne znam, ali eto, kažem, jedini je zaista spas u tom našem duhovnom putu, može se ići duhovno, može se ići svetovno
I šta više, na taj način će svi potencijali koji smo dobili od Boga, svako je dobio neki potencijal, će maksimalno procvetati i čovjek će cvetati i bit će kao sveži cvet i u 50, i 60, i 80, jer svako doba donosi nešto, naravno ako nam Bog da zdravlja, a i ako umremo, kakve veze ima, jer čovjek koji je okusio Boga, on vrlo dobro zna da smrti nema, da nas večnost čeka, da je to nešto predivno i da je ovo samo kratko i da je ovo jedan predivni poligon, u stvari na kome se mi spremamo za to jednu predivnu budućnost koja nas čeka, samo ako ne spržimo svoje biće, to duhovno oko koje će jednog dana ugledati to svetlost u Carstvu nebeskom. Daj Bože da se nađemo tamo svi zajedno. Hvala vam.